Ovo je situacija koja svima nama ponekad zatreba. Kada objavljamo neki link na Google+, odnosno neki post, nebitno da li je u pitanju link ili tekst i tako dalje, ali hoćemo da pomenemo nečiju stranicu ili nečiji profil sa Google+, i time ga i obavestimo o tom našem novom postu. Šta radimo u tom slučaju? Evo, uzmemo primjer ovog teksta sa kulture poslovanja, intervjua zapravo. Recimo da hoćemo da podelimo taj intervju na svojoj Google+ stranici. Iskopirali smo adresu, znači pastujemo je jednostavno. Google+ je prepoznao, izvukao sliku i tako dalje. Napišemo par reči u opis. Zanimljiv intervju na kultura poslovanja. Oni nemaju Google+ stranicu, tako da, bar ja nisam našao, tako da nećemo nju da pomenemo. Međutim, hajmo da pomenemo autorku teksta. U pitanju je Una Zabunov. Kultura poslovanja, sada idemo i počnemo njeno ime i prezime da pišemo. Una Zabunov. Ovo je došlo do greške, ovo Google odmah. Una Zabunov. Znači, vidite da ovdje na Google Plusu može da se stavi space prilikom kucanja, a kada pominjemo nekog, za razliku od Twittera gdje je nemoguće. Ukoliko se stavi space, automatski se prekida pretraga profila koji tražimo. Znači, Google Plus je prepoznao, samo kliknemo i od Una Zabunov, intervju sa, u pitanju je intervju sa Ivanom Minićem, tako da idemo sa Ivan nije prepoznao odmah zato što smo se prebacili na drugi tab u browseru. Kad se vratimo moramo da krenemo sa pominjanjem iz početka. Znači, jednostavno tako je prepoznao oba ova profila i vidite ovdje kome se objavlja. Javlja se public, znači da javno, da svi mogu da vide i ko nas ima u krugovima i ko nas nema, ali i autorka intervjua i Ivan Minić koji je intervjuisan bit će obavešteni na svojim Google Plus stranicama o ovom tekstu. Idemo na share i evo kako to izgleda kada se objavi.